Musaka, jelo omiljeno ljudima širom sveta. Ovo je domaći recept za musaku koji mi spremamo kod kuće. Postoji i originalni grčki recept za musaku po kome ću vam spremati nekom drugom prilikom. Oljuštite oko kilogram do kilogram i po krompira, jednu manju glavicu crnog luka, krompir za musaku treba biti beo, ja sam ovog puta imala roze, ali on je unutra baš beo i lep. Iseckajte crni luk sitno na kockice. Krompir izrežite na tanje kolutke. U šerpu sipajte ulje da pokrije lepo dno. Sipajte luk i pržite ga na tihoj vatri. Ne treba dugo. Zatim dodajte meso. Ja sam koristila svinjsku plećku mlevenu. Možete but, možete juneće ko ne jede svinjsko, možete teleće. Ko što voli može i pileće. Usitnite meso viljuškom. Kad dobije ovakvu boju meso, onda je prženje gotovo. Dodajemo jednu kašičicu suvog začina. Ja koristim bio način, da budem iskrena. Nije nikakva reklama. Dodajte malo peršuna, suvog ili svežeg, svejedno. Soli po ukusu. I lepo promešajte. Naš fil za musaku je gotov. U posudu u koju ste pripremili, koja vam odgovara po veličini, ređite krompir. Prvi red nije bitan. Poređajte i stavite, samo da pokrije dno. Zatim stavite preko krompira pola fila. Ja u fil ne dodajem biber, da ne bi pocrneo, nego kad stavim fil, onda nasipam malo bibera. Na svaki red. Ređamo drugi red. Dodajemo drugu polovinu fila. Mesa sam iskoristila oko 400 grama. Nije potrebno više.
I sad, pošto smo stavili opet malo bibera posle ostatka fila, ređamo poslednji red koji, eto, sad treba malo lepše naređati. Za poslednji red krompira koristi se tanje isečen krompir. Evo vidite, ovaj je malo deblji, pa sam ga ja isekla na polovinu. U musaku obavezno sipajte mleko. Ovo je 2,5 decilitra mleka. A u šerpu u kojoj smo pržili fil, sipajte malo vode i ta voda upije sve ukuse i aromu i daje dodatni ukus. Evo, dodala sam još malo vode jer musaka mora da ogrezne u vodi i u mleku mešavim. Ja ostavim malo ovog fila za odozgo, bude mi musaka lepša, rumenija. Odozgo ide još malo bibera. Vrlo malo soli. I prstohvat peršuna. Na početku spremanja musake uključite rernu i ona je sada već vruća. Ide u rernu na pola sata, na 220 stepeni. Posle pola sata pečenja umutite 2 jaja. Ne treba ih mnogo mutiti, samo dok se razbije malo. Eto. I to jaja prelijemo preko vruće musake. Rasporedimo malo jaja po sadržaju. Posle pola sata, znači ukupno sat vremena se pekla, naša musaka je gotova. Pokrijemo je malo da odmori. Secite na kocke, jedite kašikom, kako god volite i želite. Prijatno i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.